Dobar dan, drugari, dobrodošli na kanal. Danas je specijalan gost na mom kanalu, šampion sveta u basketu 3x3, Dejan Majstorović, čovek koji je uzao sve što može da se uzme u basketu 3x3. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Može jedna partija, gospodine. Može, gospodine. Ja, dođe mi šampion! Čekaj, stani, gospodine. Bolje prvi. Izvolite. Velik. Ju E4 je. Ju, čekaj, stani. Stani, drži vodu dok majstor i odu. Čekaj. De, šampion. Ja bih vas zamolio samo, ju sunce ti poljubim. Što si to našao? Samo ne nosio, da? Ne nosio. Zlovo je. Šta mi vidiš šta radi? Samo sat, prijatelju. Sat, moraš potis pa sat. Odigraš potis, de, tu stani. Tu, de. Šah, vidi ovo je. Dođi mi, šampion, dođi mi. Dođi, gospodjo. Čekaj, stani, drži vodu! Tu zamena, promena, ma šta kažeš? Kako se zove, mogu da mi ponudim remije? Možem. Dobra partija, gospodine, hvala puno. Hvala. Pivo,